Aleksandra Nikolić je pre par dana priznala voditelju Milanu Miloševiću da su ona i Dejan Dragović već od fanova dobijali vredne poklone i novac. Titrala nisam, gledala sam da njemu, to jest Dejanu, budem dobra, da ga poštujem, da budem korektna prema njemu. Prošli put kada sam izašla u grad, bilo je prošle godine u decembru. Gledala sam da vodim računa ne zbog fanova, nego zbog njega. Čuli smo se sa podrškom, zahvaljivali, ja sam i dan danas zahvalna, rekla je Aleksandra. Slali su nam i poklone novac, dali su nam novac za letovanje, 2000 i nešto evra. Nismo tražili ni jedne sekunde, sami su želeli. Nešto su slali kod mene, nešto kod njega, zavisi. Bio je dron, kameru, ja nakit, narukvice, minđuše. Dobili smo svašta, to je bilo čudno, ljudi su želeli da nas vide zajedno, rekla je Aleksandra, a zatim dodala. On je imao susret sa takvom pričom, ljudi su želeli da vide ženu i njega zajedno. Nešto što sam naučila kroz DNA je da sve gledam kroz novac, ali dosta smo mi različiti. Ja sam očekivala druge stvari, zajednički život. Dobila sam informaciju da je hteo da idemo u topli krevet i pravimo decu, ne znam koliko je ozbiljan. Dodala je Nikolićeva. Na fan stranici reality programa Zadruga osvanula je objava u kojoj je fan traži da se pošalju novac i pokloni Aleksandri. Ona je obavestila ostale članove grupe da sakupljaju poklone za Nikolićeva, da više ne podržavaju DNA. Međutim, postoje mogućnosti da je ovo u pitanju prevara, a da neko želi da izvuče korist preko Nikolićeva ukoliko se ispostavi da ovaj fan zaista skupio novac za Aleksandru. DNA se neće dopasti što je isključen i neće imati koristi od svoje podrške. Još sutra i preko sutra primam uplate za Alex i Dekija sam izbacio. Može novac, hrana, garderoba, šminka, klipse, neka porukica ljubavi i podrške za našu najlepšu, glasila je objava jednog fana.